Ponela sam njega, ponela sam ovaj odmršćivač. Vreme je cijelo mesec i onda ustaneš ujutro i bude sunce. Asijan je 3980. Gle, u maksi, samo neke sitnice. Ko da je sad samo to? Ona, stvarno masnica. Slušajte. Upalila sam kameru samo da čujete. Znači, ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi video. Što je toplo nešto meni? Jeste. A nisam sada mikrofon, tako da. Neće. Što misliš, sad će čuti? Pa neće, ovo baš. Ovo baš no no. Jedino da malo vičemo. Moj kih će se čuti sigurno. Jel? Da. Tvoj kih. Još što sam glupo namestila ovu kameru, ali nema ves. Što? Pa nemam pojma nešto mi je. Vz, vz. Baš je lep dan. Jeste. Predivan. A vi kako te bate? A vi kako te bate? Kakve ćeš nokte da radiš? Vozi Manu na nokte. Ne znam. Ne znam dok ne dođem tamo. Vjerovatno ću staviti roze cover preko ovog, ali će to da se uklopi onako lepo, bit će roze belo. Stani, stavit ćeš mlečni pa roze cover. Pa ostaće ovaj, neće mi skinuti sve. Da će preko ide roze, aha. Vjerovatno. Aha, aha, aha. Osim ako ona ne kaže će biti ružno. Pa... Da. I onda će to onako da bude pomešano. Simpatično, baš. I... Roze French. Ili, ako bude rekla da će to biti ružno, ostavit ću bele i uradit ću roze French. To se ne vidi iz aviona, džabe. Tako, kako se ne vidi? Otvoriš. Ostavit ću bele i uradit ću roze French. Tako će se vidjeti. Pa dobro. Može. Ana sve neke noktiće radi, ni ne... Kao, pogledaj kakvi su mi nokti, pa ovako ti približi da vidiš kakvi su joj nokti. A te hoću, ako radiš nokte, uradi ih da se French vide. Ali ne mogu, roze mi je onako više... Uradi roze. Mogu da ih podnesem dugo. Da. Jer se meni smuči, ako je neka boja koja... Ovo ti je sad malo te ne do rođendana. E, znaš? Ove nokte sad što uradiš, trajeće ti do pred rođendana. Pa da. Pa da. A poslije će ići reko zlato. Zlato i dijamanti. Sad još nije vreme za to. Uvek je vreme za zlato. Uvek je vreme za zlaćane nokte. I ja treba moje... Ja ne mogu moje... da maltretiram, nemam živaca sad. Mm. Ja treba moje da radim, ali ovej... Baš sam ih unakazila odluna. Od onog posla silnog. Ali ovej, neću još jednu nedelju dana bar. Ja zatvori prozor, molim te, vidi ovi šta rade. Da nas ne poprskaju. Da. Znači čovjek kad ima prljavu kosu, kao da... Kao da je ceo prljav. Kao da je iz đubreta ispao. Da. Tako je. Ja sinoć išla kod Sanje. Kao da sam ispala iz kontejnera. Gle ovo, gle, operi mi malo auto, pa možda mi opereš ovo. Ovej... Kao da sam ispala iz kontejnera otprilike. Užas. Da li će možda slađe slučajno? Da se porudi! Pa ajde, molim te, usput poperi mi kosu i sfeniraj me časkom, malo mi uvi, mogla si pre toga malo da mi skratiš vrhove i da mi radiš preliv. Da. Usput ti je čisto. Ali dobro, neću. Opraću kosu. Oprala bi ja jutros, nego nisam pogledala kako se prozor. A dećeš, ajde ideš na nokte, molim ti, ješ tamo onu prašinu. Da sediš 2,5 sata. Moramo dodamo poslije i do jetela da vidimo, prekjuče smo bile. Platila je račun i juče je stigla poruka da nije proknjižen. Mislim, ono nije, kao da ga nije plaćen. A ona se ne seća ni da je uzela račun. Nije, nije mi dala. Nije mi ništa dala. Ne, neko se... Jer sam ja još nešto tražila umeđu vremenu da mi vrati neki paket, neku promociju da mi ukine.
I onda ona to valjda nije znala ili nije mogla nešto se desiti, onda je to trajalo 10 minuta i onda je verovatno ona zaboravila. Da. Ko zna što se desilo tu, valjda će se sjetiti. A mislim, trebalo bi. Trebalo bi da se seti, nije malo. Uopšte. Što si ovuda išla? Ovuda mi lakše. Preko preče, naokolo bliže. I ne ponisu značaj za sunce. Pa ja bi ti ponudila moje, ali moje imaju dioptriju. Da. Tako da... Tako da ništa od toga. Idemo malo, ja sam krenula, hoću da im slađu. Neko otvorio kafić ovdje. Gde? Fratelli. A ne, picu, ali imaju baštu su napravili. Jel? Nisam vidjela. Poslije ću sviditi sa mamom, pa ću da se vratim opet da sačekam Anči. I moramo do Jetela. I gde sam ono još trebala? Mislim da nemam ništa danas od obaveza da završavam. Treba se vidim sa kumom popodne. Mislim, ono posle 12 smo se dogovorila pa ćemo se čuti. Da popijemo negde kaficu, da se ispričamo, baš se dugo nismo vidjele i šta sam ono još, ništa, to je to, ništa. Trebali smo da montiramo kuhinju, međutim Ana ne može da radi nukti, odnosno da skidamo onu zabranu, da danas smo trebali da skidamo onu staru zabranu, da možda eventualno montiramo onu što sam dobila novu. A šta će ja kad su najavili da će biti, brate, ja ne znam, ono... Sutra će, ja mislim, padati kiša. Istorijsko nevreme, ceo mjesec. I onda ustaneš ujutro i bude sunce i lepo. Eto. Ajde sad, gde? Ovdje između ova dva? Ili tamo? Možeš, jel uveš? Možeš ja. Pa za toliko ću da umem, samo da ova prođe. Hoćeš unapred? Unapred. Ok. Da, trebali smo to da završimo sa kuhinjama tamo. Malo desno. Pa ja bolje ne umem, baš me briga. Je li tako? Da, okej. To je to. Može ovaj da izađe? Može, kako ne može. Kad su napravili parking mjesta i onda na svakom parking mjestu drvo. Mislim, strašno. Bukvalno ne možeš... Pa strašno, stvarno. Pa stvarno strašno. Ne razumem. Sad sam uzela da editujem ovaj prvi deo vloga, pošto pakujem to u telefonu, imam program instaliran u telefonu i onda malo po malo, tako kad sednem, uzmem da čačkam da editujem i upravo sam stigla do dela kad sam rekla, krenule smo kod slađe, kad sam rekla da idemo u Jetel, odnosno da treba da idemo u Jetel da vidimo šta je sa tim računom. I moram, vi znate da ja uvek volim i da pohvalim i naravno da... Jel, kažem, ako nešto ne valja, ovog puta moram da pohvalim ove zaposlene tamo u Jetelu, devojke su bile obe, tako da moram da ih pohvalim. Šta je, ljubavi? Jesmo. Setile su se, pošto smo bile bukvalno pred dva dana i došle smo u njihovu smenu, setile su se da smo bile, da je Ana platila, čak se setila devojka i da je uzela novac, ali... Šta se tu desilo, ne znam. Uglavnom, ova radnica koja duže radi, ona se više snalazi u tom njihovom programu, nemam pojma. Ona je ušla, vidjela je da je počet račun da se radi, tako je rekla. Međutim, nije pušten na plaćanje. Tako da, ispravile su grešku, kako će ona to nadoknaditi. Mi nismo htjela pravimo probleme i scene tamo. Mislim, što kaže, ona neko bi uleteo i... napravio scenu, mislim, ne želim da uvijek dobije ni otkaz, ni ništa, ona naravno da neće reći da je imala viška u kasi, naravno da nikada to neće priznati i mislim, ono, nadajmo se, možda imaju neke kamere pa nešto oni skinu da to pogledaju ili kako će oni to već ispeglati, ne znam, ona će iz svog džepa morati da da novac, ali očigledno je da je i uzela u svoj džep taj novac, jer morala imati 4000 viška u kasi, a nije 3000, 980 bio račun za mobil. Šta bih rekla slađa, kad stavim kapi? Jel 3980 bio račun, trebala je 20 dinara da ti vrati, jel tako? Tako nešto. Tako da, super, nisam morala da dajem ponovo 4000, ali niko zbog mene da izgubi posao, tamo posla, jer setile su se, rekli, vi ste bile pre neki dan, sećamo se, ja sam išla da raskinem ugovor za net, zato što ne želim da plaćam karticu, ja imam
dve kartice u telefonu, ne želim da plaćam karticu za internet koji nemam. Mislim, meni ovdje kod kuće ne treba internet, imam Wi-Fi. Gde god odim imam Wi-Fi, treba mi internet, kad odim na placu ga nemam i neću džabe da plaćam njima 1500-1600 dinara za karticu svakog meseca, a nemam internet. Znate koji sam imala problem prošle godine, morala sam da izlazim iz šume, tamo sedim u kolima da radim, da uploadujem videe i mislim i ostale stvari. Mislim, meni ne treba internet da slušam muziku i da, ne znam, blame na nekoj društvenoj mreži da gledam videe, meni treba internet da radim. Znači, ako ga nemam, neću da ga plaćam. I okej, raskinem ugovor, nisam imala ugovornu obavezu, plaćala sam ono mesečno koliko košta i, i sećaju se, pošto sam bila kod jedne, a ne bila kod druge, znači ona ima nekoliko njihovih pultova. Setila se i jedna i druga devojka da smo bila, ova devojka koja je duže tu zaposlena, videla je tamo sve, međutim nije pušten račun. Povukle su se malo tamo u njihove odaje, tu im je bio i šef. I nekih 15-20 minuta smo, boga mi, čekale da oni to tamo ispeglaju i verovatno je čovjek video, mislim, o čemu se radi, rekao je ok, mislim, ispeglaće oni to naravno. Sad šta će biti sa devojkom, da li će biti nekih kaznenih poena ili ja ne bih volila da neko ostane bez posla, dovoljno je, eto, ako ćemo, platila je školu, eto, platila je školu, vidi se da je nova, htjela je da kaže imam višak, hajde da vidimo šta nije u redu i oni bi ušli u te račune tog dana i vidjeli bi da taj račun, da je započeto, da nije pušten. I mi smo negde krive, mislim krive. Krive smo zato što nismo sačekale da uzmemo račun. Dešava se, mislim, dešava se. Jedno, šta da kaže? Šta da kaže? Ukrala si mi par, šta da kaže? I ona je nova, vidi se da je nova devojka i bila je gužva i tog dana i danas je bila gužva. Mi smo čekali ljudi kako smrdi unutra, oni nemaju predstavu koliko im smrdi u radnji, što bar na otvorena vrata. Ili nemam pojma da li mi to neka taktika da odustanete od čekanja ili šta se toliko smrdi, bukvalno da padnete u nesnost koliko smrdi. I oni u tom smradu tako rade ceo dan i gužva i ludilo i ovaj hoće paket da menja, ovaj hoće potpiš ugovor, ovaj traži, ovaj odošao da plati, ovaj tu i ova iz banke, one mobi banke njihove, kako im se zove već bank Maxiju i evo upravo idem do Rene da vidim šta nam se dešava sa pljeskavicom, pošto hoćemo da ručamo jedan nam se pljeskavica, hoćemo da ručamo pljeskavicu i kupila sam krastavac, navukla sam se, ja inače obožavam krastavac sa jogurtom. I napravim pauzu, pošto mi mnogo smeta, zaboli me želudac kad preteram, a ne znam da se zaustavim, sinoć sam u 11 sati, pošto imam ovu mašinu za meso, onda tanko onako nasrckam kutiće i prelijem jogurtom i posolim. I to, ljudi, ja se davim u tome, ali mi ne bude dobro. I onda napravim pauzu neko vreme, međutim, sad je došao period kada ja jednostavno ne mogu, jede mi se svaki dan, i želim da ga jedem, nema već, popijem malo posle sode bikarbone ili neke kisele, tako da sve to prođe, sve će biti ok. Ako bude sve po planu, ako ne bude neki kijamet, što kažu, neka oluje ili neka kišetina grozna, sutra ćemo da idemo da skinemo onu kuhinju sa placa, da montiramo novu i da vidimo šta treba, da li treba, ako treba, kad treba, šta treba, ko treba, i itd. Da vidimo šta nam je sa pljeskama. Pa, neka ih još malo. Ajde, ćemo 5 minuta. Neka ih još 5 minuta. Stavila sam ih na 200. Bože, što mi je prljavaš pored! Ugasit ću blic. Ugasit ću blic. Kad ugasite blic, ništa se ne vidi. Tako da ću od sada snimati bez blica. Ljudi, ja sam toliko zapustila. Mislim, zapustila. Ja sve održavam. Onako, što se kaže, redovno održavanje. Ali nešto detaljno, stvarno nemam živaca. Da, ovo smo uzele u Maxiju, samo neke sitnice. Stvarno nemam živaca, jer treba da krećimo uskoro i mislim, ne mogu, jednostavno ne mogu da ribam. Vidimo šta se radi. Počeli smo da skidamo folije sa ovih visećih delova. Skinuli smo i ručke. Mnogo će biti lepa. Ona ima ovde crvene delove, ovu kant traku original, ali ovo je moglo da se skine, ovo je folija, tako da će biti lepa kuhinja. Ovo dole još nisam sredila, mislim nisam sredila ni ovo gore, samo smo okačili elemente. Sad se treba se riba, najlakše mi je bilo kad se okači da se riba i treba onaj radni deo da namestim ovde, samo što bih ja više volio da mi bude šporet pa radni deo.
ali najverovatnije neće moći zbog ove utičnice. Pa nemam pojma, sad to treba da me... Pa svakako mora frižider da se... Nemam pojma. Vidit ćemo. Uglavnom sve mora da se ripa. Vidite na šta liči. Ali to sledeće nedelje. Sudove sam sve izvadila. Čaša ovde na Smederevac, ovde su mi šerpe, tanjiri i tu ću stajati dok ne budem sredila moju kuhinju do daljnjeg. Pa ne, ove nedelje ću ja to sve. Sledeće u stvari. Tu su ručke. Njih ćemo da potopimo. Ovo ću sve morati isto da oribam. Ova kuhinja je stajala dugo u garaži. Ne, u šupi tamo gde. Skoro dve godine. Nije se koristila. Nije se koristila, tako da je baš prašnjava i prljava, tako da ćemo je lepo očistiti. Možda kupim neke papire, još neke čaše donesem iz kuće. Sve. Sve. E sad samo to, mislim. To najmanje smeta u ovoj prostoriji, ver. Ali kad se stavi ona maser vaga, bude ravno. Bude ravno, da. Što se tiče nas i kuhinje, do daljnjeg, dok ne bude bila nova i dok ova prostorija ne bude bila sređeno onako kako treba, sa dole pločicama i dok ne budemo rešili problem ovog zida, bit će tako kako je. Možda, možda i zauvek, a? Za plac je odlično. Stila sam dole tanjire, šporet ok, frižider smo skoro doneli, on je čist. Lepo se skida, ali nismo i više male živaca, tako da treba sve to da ogulim, da odlepim. Zapravo sam za ovu ovde šupljinu, zašto je ostavljena. Smo naišli na kabel od struje i posle mi je bilo žao. Jedan dan kad nam bude dosadno, pa ćemo skinuti ovaj deo, bušiti rupe i sastaviti, ali mislim, nema potrebe. Nema potrebe uopšte obazirati se. Tako nešto meni ne sme. S obzira što je hladno, dogovorili smo da danas dan provedemo ovde. Ima puno posla da se odradi, tako da sam naložila šporet. Sponila sam sve ove čaše što su bile na Smederevcu ovde na sto. I naložila šporet i hoću da skinem ovu foliju, a onda Synergy stupa na snagu. Da vidimo zapravo koliko je to sredstvo dobro. Da ga probamo malo na stvarno masnim stvarima. Tako da ću ga naprskati sa svih strana, odnosno kuhinju ću naprskati Synergy-em i sačekat ću malo da odmekne, da vidim šta se dešava. Možda ću morati malo da trljam, vidjet ću. Ja bih volila da ne moram. Potopit ću one ručkice u neku posudicu da odstoje i to je to. I sad ne znam da vam je zanimljivo da gledate mene kako ovo odlepljujem. Objavila sam i na TikToku video, baš sam ih pitala na koji način najbrže, pretpostavljam da ljudi imaju iskustva, nisam ja jedina koja odlepljuje ove folije. I rekli su mi sa fenom i ne znam na koji još način, sa benzinom, da. Nemam ni benzin, a nemam ni fen. Mislim, zaboravila sam da ga ponesem. Tako da ću morati ovako. Puno strašno, jedino što je dosadno. I što ću ostati bez noktiju. Mislim, neću ostati bez noktiju, nego ću morati definitivno ove nedelje da ih radim. Jer sam ih upropastila. Kuvala sam nam čorbicu od blinjeve juče i kući, ali je nismo jeli, tako da sam je donela. Ovdje imam ručak, znači, mislim ručak. Izvadila sam neku piletinu iz zamrzivača, podgrijat ću nam tu čorbicu od blitve i odnosno završit ću, samo se ne skuvala, nisam je ni začinila, ni vidi me na što ličim. Da je završim i ispržit ću nam tu piletinu, napravit ću salatu i to ćemo da jedemo. Ali tek kad oribam bar ove gornje delove. A donje ako stignem danas, ako ne, vidjet ću kako ide. Možda bude išlo baš brzo i fino, ja bih volela. Pa da skockam, pa čak i danas da vratim i čaše, da ih povećam. Imam gore mnogo lepe čaše za šampanjac što su nam kumovi kupili prošle godine još. Nisam imala gde ni da stavim, pa sam ih nosila, odnala gore i i njih ću da snesem. Ali dok dođemo do tog dela, ljudi moji, evo ga. Evo, ovo lepi. Ne razumem zašto su lepili ovako, prelepa kuhinja. Niti je oštećena, ništa. Ne znam kako izgleda na kameri, a vidite koliko je ovo prljavo. Možda izgleda da je
kao prljava, ali ona nije prljava, ona je zapravo bež boje. Mislim, jeste prljava, požutela od stajanja, od koje čega, od prašine, ali nije ona čisto bela, nego je bež. I ne znam zašto su prelepili sa ovim crvenim. A vjerojatno im se tako sviđalo. Nebitno. Ostalo mi je još na 2-3 ćoškića da ogulim ovo, da skinem sa ovih vrata i ajde da ugasim kameru, da vas ne smaram i ne zadržavam. Pa kad izvadim sve iz kese, ponela sam... Evo ga ovdje. Gospodin Synergy. Ponela sam njega, ponela sam ovaj odmršćivač. Ne mogu da se setim gde sam ovo kupila, možda u onom marketu Mere, možda u Maxi, možda ne mogu da se setim. I ponela sam ovo univerzalno sredstvo koje je takođe za masnoću, ali sa njim, mislim, ono nije previše agresivno i sa njim ću da oriba malo špore i tako. Krpe, jel da? Sve sam ponela, ovdje imam sunđer, imam rukavice, imam one lavore, žicu, imam sve. Tako da imam volju, što je najvažnije, toplo mi je, imam i merdevine, imam sve, samo da oribam sve ovo nekako. Mislila sam čak da kupim neku saksijicu sa onim kao veštačkom lozicom, pa da pustim kao tu između. Mislim, svašta meni padne na pamet. Nastavljam ja sa mojim radom, a mi se vidimo kad budem se popela na merdevine i počela da prskam silno ova sredstva. Pa ću vam pokazati polako kako ide proces, baš da vidim. Mora malo da se trlja, ne vredi. Mnogo je bila prljava ili ja nisam dovoljno dugo sačekala, ali pogledajte razliku. Evo da vam približim, pogledajte razliku. Mislim, bit će kao nova. Ja kad je budem oribala, bit će kao da je prefarbana. Ovo sam ovdje takođe završila. To da isperem, vidite kako se sija. Sve ću posle to da isperem. Moram malo da trljam, nemam ja strpljenja, ne vredi. Ali mislim, vidite kako se sliva. Da. Ok. Evo da vam pokažem, ovo je verovatno malo duže ostalo od ovih gore. Ok. I malo samo ovdje, ovako. Znači bez pritiskanja, bez žice, pogledajte sunđer na što liči. Evo ga. To je to. To je to. Šta je ovo? E, ovo je oštećeno. Ovo nije prljavo. To je oštećeno. Da. Super. Ajde da ja nastavim da ribam. Pa ću da vam... Da, ovo je ovdje bilo najkritičnije. Ovo gore. Vidite. Ovo. Ali sad ću još jednom da naprskam i ne želim da oštetim žicu. Pogledajte kako se nakupilo masnoće. To mi je najkritičnije. Ali nije problem, to će časkom da se oribam. Moram vama da pokažem. Pogledajte ovu bocu. Znači, ne znam, zaboravila sam gde sam kupila. Nebitno, screenshotujte, nađite, tražite. Ako ne možete da nađete, pogledajte vi ovo. Gledajte sad, da li vidite ove linije bele? Sad ćemo gore da prsnemo, pa da vam pokažem. Da demonstriram na delu. Samo sekundu, ova pumpica malo zeza. A da približim da vidite kako se sliva. Znači, sliva se. Sad ću da uzem sunđer. Sad ćete da vidite, da prebrišem ovako. Pogledajte. Da li vi vidite isto što i ja? Pogledajte kako se slivalo, malo će se odmaknem. Evo, ovako se vidi bolje. Pogledajte koliko je šareno. Od tih kapljica, kako se sliva kapljica i jede ovu masnoću. Da li je ovo realno? Vidite vi ovo? Da li je moguće? Ja mislim da ovo ne košta više od 200 dinara. Univerzalno sredstvo za odmršćivanje. Sad ću se popnem da naprskam i gore. Gore je katastrofa. Inače, završila sam ribanje ovog dela. Čeka me samo ispiranje. I to je to. Pa prelazim na sljedeći, morala sam da otvorim vrata ovdje da se uguši. Snimim da posle ne zaboravim. A, tu su mi merdevine. Ljudi, ja sam za manje od sat vremena ovo ribala. Ja ne znam.
Ne znam otkud meni ono sredstvo. Ne mogu da se setim gde sam ga kupila. Moram da se popnem na merdevine. Posle ću vam pokazati krpu. I gore sam sve oribala. Mislim, bolje ne možeš. Ova kuhinja je bukvalno kao nova. Bukvalno. Sad ću malo da se odmorim. Da jedemo. U sredi da vidim sam, iću me gladan. Ako nije, ja ću uzeti par zaloga samo i posle ću da ručam sa njim. Pogledajte. Znači, nije normalno kako se brzo očistilo. Ja ne mogu da verujem. A gledajte sad ovo. Da. Pokazat ću vam moju staru krpu, koju sam ja htjela da bacim. Ja sam nju htjela da bacim, jer ja nju nisam mogla da otkuvam posljednjih, pa ne znam koliko meseci. I tražila sam neku krpu da se poslužim sa njom, da ispiram ovu masnoću, pa da je posle bacim. Međutim, ljudi, samo sam je ispirala u toj vodi i brisala. Mislim, ovo sredstvo što sam koristila za ribanje kuhinje. Ona je i pocepana koliko je stara. Za čišćenje. Čak i sad posljednji put nisam ni isprala. Je li ovo realno? Da li je realno? Ja ne znam. Majke mi uzet ću, pošto sam ja uništitelj, ja sam poznata uništiteljka krpa. Kod mene su sve krpe, bile nove, bile stare, ajde da vam baš po... Znači, kod mene su sve krpe flekave. One su čiste, ali jednostavno, koliko god ubrusa da kupim, vlažnih mara, čega god, ja jednostavno uzmem čistu, neku po mogućstvu, najnoviju krpu i sa njom pokupim, ako mi se prospe kafa ili jogurt ili ne znam, dobro, sad od jogurta ne ostaju fleke ili paradajz ili tako neko ulje ili nešto. Mića Kosika, nadam se da me čujete. Zato li brat? Tačno ću ovo sredstvicu, kadu ovdje ovu nebitno, i da potopim sve krpe da odstoje nekih pola sata i da ih ubacim u mašinu, kad budemo aktivirali mašinu. Ja sam se šokirala. Možda sam ja nekada probala, ali tamo kod nas kući, mislim, redovno održavam i mislim, ta masnoća koja se meni skupi tamo, to može da se opere i feri. Eventualno aspirator, ali aspirator stvarno nisam dugo, moram da priznam, ribala. Sad ću posle krećenja generalku da odradim, a to ću morati da zamolim nekom da mi pomogne, neću moći sama, stvarno, nemam snage više, ne mogu da ribam non stop. Tako da ću obavezno kupiti, mislim da je u marketu mer. Još ću pogledati, a i vi mi pišite u komentarima, ukoliko znate. Ja sam se šokirala, evo, majke mi. Hoću da odmorim i imam vremena da nastavim, tako da ću danas završiti kompletnu kuhinju. Sad ću da spakujem. Razmišljam još uvijek gdje ću šta, ali spakovat ću kako god da spakujem, pa ću posle prepakovati. Moram da sklonim ovu stakvariju sa stola da mi se ne razbije. Idem da donesem neko drvo, da mi se ova vatra ne ugasi. I da i to je to, eto. Ajde, neću još odjavljivati vlog, pokazat ću vam posle kad sve očistim kako sam šta gde spakovala. Pa se odjavljujem. Kako sam stigla. Ovo gore, jesam snimila, jesam, ja mislim, sam sredila. Izvukla sam sad ovaj deo, ovo sam oribala, sve, sa svih strana. Sad sam krenula na sudoperu, dobro, ove fijokice su mi čiste. Znači, ljudi, ovo, ne znate kako je bilo. Kada budem završila sudoperu, neka ga ovo malo nek se osuši, ovo sam isprala sad, neka ga nek se suši. Hoću da oribam i ovaj deo, vidjela sam da mi se isprljao sa ove strane, tako da ću da izvučem malo i ovaj radni deo da ga oribam i isprskaću dobro šporet. Da, voda je onako blago zaprljana, ništa strašno, baš sam zadovoljna. Kao nova. I rešila sam problem kreveta, ali o tom potom. Ljubim vas puno, zapratite moj kanal ukoliko već niste, besplatno je. Pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam.